I Sokolu iz Sokolice, evo, a šta kažeš Burazeru, jel peglamo treći game za ovu početnu sezonu 2024. Peglamo treću epizodu, to jest treći game. Treći gameplay, pa tako je. Treći gameplay, ali u stvari je četvrti. Ali nešto nam ne ide. Pa dobro, ajde, šta sad, pa imali smo neke srećice, ali eto, ja sam malo vrljav što bi se reklo. I kasno je, i spava nam se, i ima toga svega. Ok, ništa. Valja će ovo biti bolje. Pa, valja će ovo bude što bi se reklo sretna. Sretna ova epizoda. Pa, to jest ovaj gameplay. Nadamo se. Samo da mi pohvatamo šta s tim robotima i tako to. Ne znam šta to znači, valjda ti pomažem, otkud znam. Mislim šta mogu ti pomogati. Pa. Brate, ja sam gledao u tebe i provalim lik. Pa možda gledam. Da idem da gledam gdje su saštekani pa da ti pričam, znaš. Da, da. Da kao pomažeš mi, da. Pa. Nešto na taj fazon. Ili to možda zato što smo umahali i pričali s njim, pa zato. Pa ne znam, jesi imao opciju kad si poginuo onda da ideš robot? Ne. Ja sam imao opciju da kliknem da me ti ono revivaš, znaš, ono, da me vratiš. I sad će da mu treba da nađe server. Evo ga, to je to. Ušao je u meč. E sad da nađem onog robotića i da ga pozdravim. E, evo ga. Ne da biješ robotića. Šibovanje. I made the top 3 just now. Šta je ovo? What? Šta je kao da se skopio, šta? Ćao robotiću. Ide u neki tunel, brate, šta je ovo? Ne znam, nisam pregledao. Bilo je kao neke puškice. Aj pa sretno nam bilo. Jeste. Da malo potrudimo sada da poginemo odmah. Nećemo ove velike gradove, idemo negdje tamo na kraj, tamo da ispalimo cigaru. Uh-huh. Nek sam iskuči. Ispali. Tamo nije da vidim koliko bakterije imam. Ovdje ima dobro. Kaže, kad sam vidio ovo mjesto što se zove Gatka. Uh-huh. Znaš kako se zove patka bez perja? Šta kako se zove patka bez perja? Da. Ne. Glatka, brat. Bolest. Glatka, patka bez dlaka. Glatka. Mislim, nadam se da znaš na koju patku sam mislio. Ako znaš šta bi ja mislio u 4 ujutru. Dobre, izleći glatka. Jo, iskoči mi još njim. Nema zabava. Beži ovaj Miltu, u Miltu beži. Pa beži ti, što ja? Pa bežim ja. Kaže, beži, ja ovom vodi. Legenda. Ne znam je se otkačio. Nisam se, što bi se otkačivo. Ideš u pustaru. Lele, ala puše. Gle sad kad nema ništa, brat, ima tipa pištolj i tiganj. Čuti bolje da nego da smo pali s ovima, da nas zakolju. Pa brate, ima fabrika tamo levo. Ajde dogovorimo nama, hoćeš ti u prvu kuću ili u drugu? U prvu. Dobro, ja ću drugu, ajde. Tere. Ja tebi ne diram na reon, ti meni ne diraš reon. Zdravo. Našao sam Karin.
Ja sam našao scope. Šta je? Četiri put, pošto ne uzim. Medkit, odlično. Mislim, nije medkit, nego ovaj kurac, kako se zove. Helmet. Ja, i pištol, pa znao sam. Nema, ja te sreći imam. Ups! Pa ti si. Aha. Dobro. Brate, znao sam. Samo pištol. A, brate, mili je moguće. Pa iskoči, iskočili te. To se meni desi, brate, ono, neće, brate, ništa. Jedino da idemo sad u onu fabriku, a? Ako ovi ne zauzim. Idemo odmah tu. Gde odmah tu? Imamo vamo kući. Gde ću vidjeti? Gde, brate? Aha. A si ti bio u ovoj kući, jes to je ova prva. A šta ima, brate, jedna kuća je? Ja spisi u onu fabriku. Nema, ima dve kuće. Ja spisi u onu levo fabriku. A ne, ja znam, tamo je ruševina sve i ne znam da li ima tamo išta. Pa ima sigurno, pa kak ima veze što je ruševina? Brate, ja dok dođem dotle, brate, ti će sve da pokupiš. Prilike. Otimačina, brate. Šta je ovo zeleno? A šta kad bi robot došao ovde, te bra? Kako mi je došao? E, e, zatvori sebi, brate. Kako misliš kaj bi robot došao ovdje? Znaš? Pa ovdje da je ovo. Pa je da. Pa da. Možda se robot tu respona. Pa da, pa to. I onda se ti pretvoriš u njega. Ili ja moram da potvrdim. Pa zato si ti zajedno sa mnom. Jel to, ja tebe čujem. Tebe, devi. Da. Što se ja... Pošto sad ništa ne može s time da radiš. Pa to. Brati. I klik, ja čujem da je neko, da, vidim. Čekaj, bro. Ih ima još? Sad ću mu dođem, ja sad džavim. Jedan nisam gubio. Znam. Kako su što tako, ne? Čekaj da ga zakorim, ne direk. Neću, ne. Sam malo terorišem. Zaknuo sam ga. Može. Dobro, lik nije mu sreći. Nije. Može se popne na bus. Ne može. Mislim, možda može, čekaj. Može. Znači da ti da nešto kad se popneš na bus. Da vidimo gdje je zona. Mi smo u zoni, ali smo nevici. Ajde. Ja sam to odmah pričao. Ja sam ti odmah to pričao. Ti nećeš i nećeš. Bravo, brate, ne volim ta velika mjesta. Pa da, ali ima svašta si. Znači, možda ih bude. A pa sad možda ih bude, rekao sam ti odmah da idemo, brate. Sad, džaba. Zato što smo i tad imali kontrolu, a sad... Nemam. Vidiš da ima, brate, to je veliko. Pa da. Šta ima? I ja sam našao, brate, mili, brate, trojku. Šta trojko? Šlemčinu, brate. Vidi, vidi, ispred nosa mi mazda. Vidi ga, pa bjež do opale. Ispred nosa mi. Palica naš, pare. Ej, alo, dečko, a meni nešto dostaviš. Machine gun. Skupci. Pa ne, brate, to si ti sve oplajbio. E, neko je tu ispred. Evo, po četiri puta. A nek doći. Pa ne, rokaju se, brate, ja neću izlazim. Pa neću da izlazim. Oj! Ja slučajno pucam. Nemoj to da mi radiš, čovječe, ja tražim ovdje ko budala. Pare, pare. Ti si izašao napolje? Ne, popio si se gore. Nisam, ja sam gore. Popio si se gore, džukelo jedna, nisi mi rekao da ima. Injekciju sam našao. Brate, ja pancir nemam. I čujem nekog da tabana. Ne verujem da su ti. Maš, evo, taman. Ja se uzmem od patke što brat nije uzim. Ja ne čujem nikog.
da se povuku. Marš. Marč? Šta sam još? Da, da. Definitivno. Uvjetujem. Samo ne znam gde. Vamo napad. Ja? Evo ga. Bega, ja, dobro, znači nije. Evo ga, dolazi, ide ka nam. Dobro je. Mrtvo. E sad, da li ima još njegov? To je sad pitanje. Ne znam. Nema nikog za sad i sve mi ima. Šta radite, da li zaći, brate? A, ovo sve kalaši, brate. Evo ga neko, bre, kod mene. Tu su, brate. Gdje, bre, evo ga. Pa crkni, jebem te u pitu. Tu je još neko, garanti. Što? Pa je žensko ili muško? Pa misli da je žensko. Da je u redu. Ništa. Ima dva puta skup. Pa ja ga imam, ne znaš ništa. Mislim da bi bilo pametno da mi bežimo, brate. Ja mislim da je pametno bežimo odavde. Pa ja i bežim. Da. Idemo ovako. Prati me. Prati. Valjda sneći. E, idemo u one kuće od. Marked a location. Marked a location. Što ja kao govorim da idemo, mogu odmah ti kažem na 205. Pa dobro, možda da označiš što je to. Valjda nema se čekuše nikako. Ne znam. Tu si. Pa ne znam, mi smo napravili se čekuše i to dobro. Vadi oružje za svaki slučaj. Nema, niko ovdje nije bio, brate. Hoću. Pa ne znači da neće doći. Pa to da, ali samo što bi, fazon bi bio da trebamo da zatvaramo vrata. Što neće da izađe, brate? Šta me zezo, vidi ka? Hoću. Dobra, ja me stvarno sprdaš. Neće da izađe. Kroz ove mali. Kroz ove mali oće, kroz ove neće. Wow. Ma daj, bre! Vidi. Kako me zezo, brate, to je strašno. Brate, ja ne znam što skupljam ovaj flash kad ga nikad ne koristim. Ne znam, brate, ne stignem ali ga iskoristim. Ne nego ja, MRA, može. Ne nego ja nemam taktiku, brate, za te flasheve. Ja čujem nekog. Da, tu je. Tu je. Kako mi naletao lik, brate? Ti ga zveknu, a? Pod ne, nisam, brate, direkt kod mene došao. Kao, dobar dan. A vi ste tu, ja sam tu. Zar niste čuli da mi pravimo sa čekuš? Ej, jebi ga! Vidi, ima i kanister da pokupiš. Puno mi je. Strašno. Brate, čujem opet neku tatabana, to si ti. Mislim, valjda nema kod drugo. Si ovdje bio, nisi? Ajmo ka zoni. Ajde. Koliko smo udaljeni, dok nije strašno. Mi smo na granici, jel da? Si bio ovdje možda? Pa, gdje? Obišao sam ja sve te kuće. Ma ne, ovdje ni ne može da se ući. Ma tu ni ne može da se ući.
Može. Ne može, blindira na vrat. A, može. Brate, šta je ovo? Vidiš da ovde ne može, vidi. Ne seri, možda uzmeš auto. Kupiš kao što je. Spam. E, čulo se nešto se otvori. Wow. What the fuck? Pavnula sam auto. Samo ja da izmenim, da stavim dva puta scope ovde. Na emaricu. Ne, ovde voda. A, onda traži most. Gde je most? Ne znam, brat. 40 troje. Jedna ga mod, nije. Imamo čamac. Ne, veze, vamo bi negdje trebao bude put. Nama treba most. Što imam kao raketa? Bitno smo u zoni. E, čujemo nekako. Šta je ovaj uzeo burazir? Vidi ga, vidi ga. Što beži? Ne municiju više. Šta li idu za nama? O, me zreknu, sine, lik. Sad će ovaj da me pregazi. Gle, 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 gle. Gle, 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 gle. Promašio me. A, promašio me. Ubit će me. Roknut će me. Roknut će me. To je neminovno. Ja sam morao da bega. Your teammates can still recall you. Evo, kaže da... Evo. Please recall me. Evo, vidiš, jel vidiš gde ti zeleno stoji? Tu možeš da me recallaš. Ček, ček, ček. Dobro, dobro, samo kažem. U, sa svih strana su. Ne mogu dignem pušku. Nemoj. Nemoj, puno ih je, brate. Ajde, idete na drugu stranu, nemojte vamo! E, sad ja vidim da mogu da se transformišem, brate. E, vidiš da ti piše 335? Da, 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 vidim. Idi. I mogu da se transformišem. E, sad ne znam da li ću izgubiti to. Ako se transformišem. Pa ne znam, ali meni na mapu piše da ideš do onog. Ne idem ja, ideš ti. Ti bi trebao da ideš, ne ja. Vidiš? Ajde, probat ću. Da, da. Jel, bojim se ako se ja transformišem, da će fazon da bude, da će da prekine to, znaš? Ne bi ti... Misliš, a? Tog sam ja lika pušao. Najbrže će dođe. A ne znam da li mi ostane backpack, da mi ostane sve od oružja. Ne znam, sad ćemo testiram, ako stignem, ako me neko ne ubi. Pa neću. Neće, ovi su otišli. Pa da, ovi su otišli, brate, ovo je van zone. Nije baš van zone, ali... I'm recalling a teammate. Eto, i to smo testirali. Thanks. A, ja padam, brate. Steš digo? Da. Deri... Evo mi. Baš kod tebe dolazim. Al' nemam ništa da oružim. Nemoj zebati. Ne. Pa dođi vam u kući, možda ima nešto. Zeznu sam se što sam ranije, brate. I evo dolazi ti lik, brate. Kuća, kuća, kuća. Tu kod tebe. Izlazi! Gde? U kući. Vidim ga. Rokno! Se ga rokno? Da, da. Da ne krenu da buši. Dobro je rešeno. Ispalo je savršeno.
A, suzi mi oko, doktor mu ga suzi. A, bježi u kuću. Bježi. I zatvaraj vrata za sobom. Puši. I zatvaraj ova vrata. Puše. E, sad smo, brate, provalili to kako funkcioniš. Da, ali imamo samo jednom put, jedan put opciju. A ima, sigurno. Ako sad više nemamo. Ja, znaš šta, mislio sam u fazonu, ako uzmeš robotića, da ide onaj fazon, brate, da više ne možeš. Ili robotić, ili to, naš. Pa nije, vidiš. Da, trebaš ti, znači, morao sam ja, a onda si morao ti da ideš. Ja, brate, iz zona pobegla. Me prazna baterija. Što ne mora da znači da... dok ovo granatiše... Ajde, hoće prestati. Hoće. Ide. Ajmo. Ajmo, de? Imamo auto ovdje, bagi. Pa ne znam, bagi. Imam bagi ovdje. Bagi, bagi, bagi. Čere. Au, jebem vam mamu, baš tu pucam. Vidio sam lik, ali ne mogu se okrenu. Dobijam. Nemoj. Svugde voda. Kao da ovu mapu nismo igrali, bre. Kao da smo se vratili na isto da smo bili. Pa da. No, možemo da vozimo. Šta? Daj bre ovo. Škop. Ne znam. Kombi, šta, s krilima, šta? Ne, možeš da kupuješ ovdje. Ja ne znam da li imam par. Pa da imam. Ne, seri, ha. Kupio sam helmet trojku. E, meni treba, meni treba dosta. A ja te pokrijam da ti kupuješ. Kupio. Pa nemam par. Nemam par. Ja imam 3. Maskiram. Pa šta nemam s 3? Za leba nemam. Možda kupiš heli bar. Mogu. Ja ne znam da mi treba. Aj, uzet ću. A bio sam siguran da sam imao pare. Pa onda ti ispalo neko usput. Ja, da, imao sam pare, nije mi ispalo usput, brate, nego su me ubili, brate, da. Pa si izgubio sve, da. Pa da, brate, ali ostala mi puška, da li su ti puška? Iiii, zona. Ne, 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 ne. Hajde, dođi u ovaj džip. To ti je to više džip, to ti je kao ovaj. Američko. A ovaj, bre, monster. Bagi. Monster. Ja bagi. Zabadadada mi mozak. Uđi u auto, skinući ti glavu neko. Aha. Dobro, dobro, razumijem. I što si sladak? Što si mi sladak tako kad voziš? Jel me vidiš, ne? Vidiš da radi rukicama. Vidi, opa, vidio malo, vidio malo. Vidiš te kažeš kako je bilo na provodu, a? Je bilo ludnici? Brate, kako ću ja prođem reku? Plivajući, na čamcima. Idi direktno u reku pa ćemo izleti. A most je u zoni,
van zoni. Nebitno je, uleti. Uleti u reku pa ćemo plivam. Ne, u kuću, u reku! Ne! Beš nas. A uleti u reku pa ćemo plivam, šta? Siguran? Ma da, šta? Jednom se živi, ajde. E, imamo i čamce. Trebalo bi da ima negdje čamce. I... nema nigdje čamce. Ubio sam se. Šta si se? Jebem te robio. Skočio sam u vožnji, brat. Sad kad nas sačekaju, vidi ova dva debila plivaju, gle. Ma, batali, trči, ovaj, plivaj. Zaroni malo. Pa to, malo zaroni, malo izroni. Ali ja mislim kad zaroniš da sporije ideš, a? Pa ne znam. Da. Ali će se uguši. Ja ću da ronim, sigurno nas ne vidi. Da, ali pazi, može da se ugušiš. Vidim. Imamo plućna krila. Pa znam, malo sam vam, malo što tamo. Još trojica ih ostala. Kako? Aha. Pa mora da je tim i još neko. Pa, verovatno. Dobro je, bitno da smo mi u zoni. Sad ne znam gde da idemo. Da ćemo se ovde uspeti popeti. Jao, ja idem tačno na drop. Ne bi ti ja preporučio. A ne bi ni ja sebi, ali jedino tu vidim da možemo se popnemo. I jedan drop u vodi. Ne, pao je u vodi. Ja nisam ni gledao, brate. Šta je? Malo se nisam gušio. A malo smo se mi rastrčali, a? Nemo da ideš tamo, navatat ćete te, brate. Jo, lik gore. Pa, znam. Gledaj drop, pa beži, gledaj drop. Znam. Zato ti kaže batali drop. Nego ja ne znam da ćemo se ovde popeti. A nemam pojma u piču. Au, brate, čekaj. Nešto mi deluje da ću ovde. Ajme. Nema sila. Aja. Da, ne može, a? Pa mi smo ga najebali, brazer. Pa mi smo ga najebali, brazer. Ajme, ako ga ovde budemo čekali... Da, oni se rokaju. Pa ne može da se popneš gore. Ne. E, zapravo ovo je sredina, brate, šta? Oni će morati doći sve jedno ovdje. Mada. Gde si, Buraz, gde je? Evo, pokušavam s penjem. Čekaj, brat, nešto ti kaže. Bravo, bravo. Paš ću i ubiću se. Pazi ovo. Bravo, Buraz, bravo, bravo, ti si legenda. Vidio, bravo. Stvarno, misliš da se popneš? Ja idem, brate, ih čekam na drop. Da nema šanse, pa probaj ja. Ti kažem. A možda i postoji neki fazon, ali... Ja ih čekam na drop. Dvojica. To je tim, garantujem ti. Brate, a će da me sašiju, nisi svestan.
Morat će doći ovdje. Ništa. Čuti tu. Gori mi paki. Dođi ovdje iza mene. Alo. Dobro, možeš i tu, ajde. Gdje si? Ali bojim se da će te vide s brda. Neću ovdje. Ma, štekaj se. Nisi svjestan. Alo, bajo. Šta? Iščiliraj me. Pa reko, ovdje ih vidim samo na ovom ćošku. I tačno će tu zona biti. Jedino gledaj iznad da nam ne doću. Jel može iznad da nam doću? Ču. Čujem. Iznad nas. Pa to ti kažeš. To sam ti upravo pričao. Šta će pokrivaš, levo ili desno? Desno. Pa brate, gore su. Pa znam. Ja pokrivam levu stranu. To je tim, garant. Kud ne uđu u vodu, da krenu pod rob, mamu im jedem. Pa morat će. Da ih izbušim. Aha. Evo ih. Gdje? Ne znam odakle dolazi. Ne znam odakle dolazi. Čujem ih. Čuje sam ih i ja. Evo ga. Gdje? Evo ga iznad. 350. Desno. Desno tebe. Hiluje se. Nisam teo da pucam da se ne otkrivam. Jel ako otkrijem položaj, otkriću i tebe. Sad, možda je on mene video, pa je rekao kolegi, gledaj sve strane. Ja ne mogu da vidim gore. Nema veze, ja ti govorim. Ne mogu da dignem toliko. Ja mislim da desno ga čujem, da. Sad čujem iznad. Tu su negdje. Znaju i oni da smo mi tu. Samo ne znaju tačno gdje su. Da. Običena zona, sve bog te ne. Da, izgled. Pokušavaju da siću. Evo ga. Odo sam se. Submachine gun. Help! Od... Dobio me. Vidi. Nisam mogao dignem gore, jebi ga, ne vidim ga. Bacili bombu, ali u vodu. Ne, ja sam pa u vodu. Ja ti kažem da je bombu baciš. Ma ja sam pao robotom. Znam. Dim desu. Sve jedno, brate. Tu su iznuti. Ne može robot. Zajebano lokacije. Bacaj bombe. Ne mogu da me dobiju s bomba. Idi bre, usro sam se. Pokušaju da puci. I zajeba sam se. Sišao neko njih, nije? Ne mogu da ih nađem. Brate, gore su iznad. Vidi ovo. Ja ako se pomerim, brate, padam u vodu. I oni znaju da sam ja tu. Ali ne mogu mi ništa. Jebem ti zonu, ti jebem. Maka, ne mogu da im priđem. Pa jedan na jedan smo, brate. Da. Čujem ga. Pa to on ušao u vodu. Ja sam u vodi. Ti si u vodi.
Brate, delik. Pa gore nekde. Kakav čmar, ja ne mogu da verujem. Ne znam da li da izađem tamo na ono mesto da si ti poginuo pa da se napucavam, brate, ili da ovako ko pička čekam. Pa čekaj ga. Evo ga. Neko će, vidi, neko će morati da krene. Zona se sužava. A ja ga ne vidim gde da ti kažem. Evo ga iznad. Pet. Jel viš da je gledam? Tu je bio. Ovde, ja? Da. Tu je bio, a tu, tako, pravo. Ali ti me buniš kad tako skakućiš. Šta je ovo, svoj život nisam doživeo. Ko se bolje šteka? Nekog će... Vidi, nekog će ubiti zona, brate. Pop njega. A ti se ne pomeri. Ja se ne pomeram, brate. On je tu iznad. Sad, gde tačno ne znam. On je pokušao bombom. Ja sam mislio da ih je dvojica. Eno ga. Rohnem. A da, ali vidiš šta on ima sve. To je stona. Da, da, našla je mesto gde, odakle je ti rok. Pa znala je ona gde sam je. Nabijem je na... Pa dobro. Na glatku. Bar je izašla, pošteno. Ja nisam mogu nigde da mrdnem, ako mrdnem nazad voda. Pa da, dobro je. Pa neko je morao, ali eto. Odlično, odlično. Gift. Giftić. Ne, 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 ne. Ču ovako gift. Šta pa, da, to, okej. Okay. Kontinjuje. Eto ga, stavit ćemo like, brate, bila je, ovo je bilo neviđeno. Idemo. Okej. Okay. Eto ga, sokolovi, sokolice, i za ovaj... Treću partiju, ovo je bilo napeto, u životu nismo ovako imali. Šta kažeš, Burazere? To bi HCL rekao, napeto za poludit. Napeto za poludit, sokolovi, sokolice, to bi bilo to za ovaj treći game. Mm-hmm. A i za današnju pikanje, vidimo se ovaj, u sledećem gameu kad budemo igrali ja i Burazer. Možda budemo igrali još nešto drugo, sem PUBG-a. Šta kažeš ti, Burazer? Pa direktno, budite mi pozdravljeni i vidimo se u sljedećem gameu. Tako je, sokolovi i sokolice, budite mi dobri, vidimo se u sljedećem gameu, lajkujte, pretplatite se i vidimo se, to bi bilo to. Ćao, čao!